Dobar dan, dragi đaci. Danas ćemo se podsjetiti pojma komunikativne i pojma predikatske rečenice. U ranijim razredima smo se susreli sa ovim pojmovima i detaljno ih obrađivali, ne bismo li ih usvojili, jel tako? A sada ćemo samo provežbati određene zadatke. Pre toga je neophodno da se podsjetimo ovog gradiva. Dakle, da se podsjetimo šta je to predikatska rečenica i čime se ona odlikuje. Rekli smo da je predikatska rečenica viši pojam u odnosu na sintaksičku jedinicu sintagme. Zašto? Zato što se predikatska rečenica odlikuje predikatom. Ukoliko imamo jedan predikat, tada imamo i jednu predikatsku rečenicu. A znamo da sintagma ne sme imati predikate, je li tako? I zato, kada ređemo sintaksičke jedinice od najmanje ka najvećoj, najpre stavljamo reč. Potom, veću sintaksičku jedinicu, to je sintagma svakako, i onda u odnosu na sintagmu sledeća je predikatska rečenica koja se odlikuje prisustvom predikata. No, da sada vidimo ovu jednakost koja ovde stoji. Dakle, naša magična formula, jedan predikat jednako je jedna prosta predikatska rečenica. Što znači, ukoliko imamo dva ili više predikata, tada je složena rečenica. Dakle, po broju predikata određujemo da li je rečenica prosta ili složena. Prosta rečenica, vidimo, ima jedan predikat, a složena dva ili više predikata. Po ovoj definiciji, svakako po sastavu rečenice delimo na proste i složene. Postoji sledeća podela rečenica, a to je na zavisne ili nezavisne. I ova podela, zavisi od toga da li se jednom predikatskom rečenicom prenosi potpuna informacija ili pak ne. I da li rečenica može da stoji samostalno ili ipak zavisi od neke druge rečenice koja je u odnosu na nju glavna, dakle nadređena. Zavisne predikatske rečenice svakako ne mogu da stoje samostalno jer ne prenose jednu potpunu informaciju. Ne možemo tu da prekinemo misao, da prekinemo smisleni tok rečenice, ali zato nezavisne rečenice su glavne rečenice jer prenose potpunu informaciju i možemo da ih istrgnemo iz konteksta jedne složene više rečenice, jel tako? I tu okončati misao i zapravo videti da one vrše neku određenu komunikativnu funkciju jer ostvaruju svoj komunikativni cilj. Da pogledamo primjer broj 1. Dete se veselo smeje. Predikat se smeje, uočavamo jedan predikat, jedna prosta predikatska rečenica koja je svakako nezavisna jer imamo ono pravilo da jedna rečenica, recimo složena rečenica, može sadržati više nezavisnih rečenica, ali ne može da sadrži samo zavisne rečenice. Uvek se mora naći jedna nezavisna glavna rečenica. Primjer broj 2. Jovan nije došao u školu jer se uspavao. Da izbrojimo predikate. Najpre da ih uočimo, pa onda izbrojimo, potom stavimo granice između rečenica. Nije došao prvi predikat, drugi se uspavao. Dva prosta glagolska predikata, a granica među rečenicama je Jovan nije došao u školu, granica, jer se uspavao. Pogledajmo sada. Jovan nije došao u školu. Tačka. Da li ovde možemo prekinuti misao? Da, možemo, jer smo dobili jednu potpunu informaciju da Jovan nije došao u školu. Tačka. Komunikativna funkcija, dakle obaveštajna. Međutim, jer se uspavao, da li je ovo u potpunosti jasno na šta se misli i na koga se misli? Svakako da nije potpuno jasno, jer zapravo i počinje ova zavisna rečenica veznikom, zavisnim veznikom jer, i to nam je jasan signal da nešto tu nedostaje. Ovo je dakle zavisna rečenica koja je zavisna u odnosu na ovu glavnu rečenicu koja je prethodna. Idemo dalje. Pojam komunikativne rečenice. Da, najjednostavnija definicija je da komunikativna rečenica počinje velikim slovom, a da se završava tačkom. Međutim, ona se može završiti svakako i upitnikom ili uzvičnikom i sve od zavisnosti od toga koji se komunikativni cilj ostvaruje. Pa recimo, ako se završava tačkom, to je obaveštajna rečenica po komunikativnoj funkciji. Dalje, ako se završava upitnikom, to je upitna komunikativna funkcija.
Ukoliko se završava uzvičnikom, može biti uzvična, ali može biti i zapovedna i željna. Jel tako? Željna. Živeli mladenci, uzvičnik. Zapovedna, zatvori prozor. Uzvična, ukoliko iskazujemo neki svoj stav, jel tako? A što je škola zgodna? I naravno moramo da napomenemo da postoje i obaveštene rečenice koje se mogu završiti uzvičnikom i to je u onim slučajevima kada je uzvičnik zamenjiv tačkom. Recimo, danas ne radi škola, uzvičnik. Definitivno vidimo da je ovo obaveštajna rečenica jer se može završiti tačkom. Danas ne radi škola, tačka. Da li je komunikativna rečenica širi pojam u odnosu na predikatsku rečenicu? To smo već usvojili. Da, jeste. A zašto? Zato što jedna komunikativna rečenica po svom sastavu može biti i složena. Može biti i prosta i složena. Ukoliko je prosta, svakako imaće jedan predikat pa će se poklopiti sa predikatskom rečenicom. Međutim, ukoliko ima više predikata, tada je složena i vidimo da ima više predikatskih rečenica u svom sastavu. Evo, pogledajmo ovaj primjer. Danas je sijalo sunce, a juče je padala kiša. Je sijalo jedan predikat, je padala kiša drugi predikat. Dakle, jedna je komunikativna rečenica jer počinje velikim slovom, dakle ovom rečju danas, i završava se tačkom. Ali imamo dva predikata, pa je ukupan broj predikatskih rečenica 2. Dakle, imamo dve predikatske rečenice. Zadaci će nam najbolje pomoći da provežbamo i utvrdimo ovo gradivo. Prvi zadatak. Pažljivo pročitaj sledeće rečenice, a potom podvuci predikate. Prepiši zavisnu rečenicu. Znači, da bismo konačno prepisali zavisne rečenice, moramo najpre uočiti i podvući predikate i naravno staviti granice između rečenica. Jasna je lepa kada se nasmeje. Razmislite o predikatima. Jasna je lepa kada se nasmeje. Predikati su je lepa, jedan imenski predikat imamo, se nasmeje, jedan prost glagolski predikat. Gde su granice ovih rečenica? Jasna je lepa, granica, kada se nasmeje. Hajmo sada da utvrdimo koja je zavisna, koja je nezavisna. Rekli smo, pošto je ovo složena jer ima dva predikata, rekli smo da mora makar jedna biti nezavisna glavna. Jasna je lepa, tačka. Da, u potpunosti je preneta jedna informacija da je jasna lepa. Ovo je nezavisna glavna rečenica. Međutim, pogledajte sada ovo. Kada se nasmeje? Šta kada se nasmeje? Definitivno nešto nedostaje od podataka. Pa je ovo zavisna rečenica i pogledajte kako počinje. Kada? Kada se nasmeje. Prepisujemo kada se nasmeje kao zavisnu rečenicu. Pod B. Jovan lepo peva jer je muzikalan. Razmislite o predikatima. Jovan lepo peva jer je muzikalan. Predikati su peva i drugi predikat je muzikalan. Granice ovih dveju rečenica. Jovan lepo peva granica jer je muzikalan. Hajmo sada da utvrdimo kakve su ove rečenice. Jovan lepo peva, tačka. Potpuno se prenosi informacija kako to Jovan peva, on lepo peva. Dakle, ovo je nezavisna glavna. Međutim, jer je muzikalan i vidite kako počinje jer, ovim zavisnim veznikom, jer je muzikalan. Dakle, nedostaje nam nešto da bi ovo bilo smisleno do kraja. I ovo je zavisna rečenica jer je muzikalan. Pod V. Kada padne noć, svi zevamo jer nam se spava. Predikati su padne, zevamo, se spava. 3 predikata, što znači da imamo 3 predikatske rečenice. Gde su granice? Kada padne noć, granica, svi zevamo, granica, jer nam se spava. Kada padne noć, kakva je po vrsti? Svakako vidimo kada padne noć. Šta kada padne noć? Kada? Definitivno zavisna rečenica. Prepisujemo je. Svi zevamo, tačka. Da li ovde možemo da prenesemo potpunu informaciju? Mi svi zevamo, tačka. Svakako da možemo. Ovo je nezavisna glavna rečenica. I da pogledamo treću rečenicu. Jer nam se spava. Šta to? Jer nam se spava. Jer nam se spava. Definitivno zavisna rečenica. Prepisujemo kao zavisne rečenice kada padne noć i jer nam se spava. Primer pod G. Zatvori prozor da ih vetar ne bi polomio. Uzvičnik. Dakle, imamo jednu
zapovednu rečenicu po komunikativnoj funkciji, je li tako? Ajmo sada da vidimo gde bi ovaj uzvičnik mogao da dođe, a da se prenese potpuna informacija. Zatvori prozore, granica, da ih vetar ne bi polomio, je li tako? Zatvori prvi predikat, ne bi polomio drugi. Nemojte zanemariti slučajno odrečnu rečicu ne, jer je ovo odričan oblik glagola, je li tako? Ne bi polomio drugi predikat. Zatvori prozore, uzvičnik. Svakako da možemo da prenesemo informaciju i ostvarimo taj komunikativni cilj da zapravo iznesemo zapovest, odnosno naređenje. To je glavna rečenica. Međutim, da ih vetar ne bi polomio je zavisna rečenica. Pod D. Juče smo učili o perfektu kako bismo danas učili o futuru prvom. Predikati su smo učili, bismo učili. Ovde je samo razbijena konstrukcija, dakle, predikata. Bismo učili je predikat. Dve predikatske rečenice, a granice su juče smo učili o perfektu, granica, kako bismo danas učili o futuru prvom. Juče smo učili o perfektu, tačka. Definitivno je preneta informacija i ovde imamo jedno obaveštenje da smo juče učili o perfektu, ali tako? Nezavisna glavna rečenica. Međutim, kako bismo danas učili o futuru prvom, vidimo da se ova rečenica naslanja informativno na prethodnu rečenicu i da od nje zavisi. Dakle, ovo je zavisna rečenica. Kako bismo danas učili o futuru prvom. I zadatak pod Ž. Čim završi sa obavezama, doći će sutra kod mene. Predikati su završi, doći će. Dva prosta glagolska predikata. I da pogledamo gde su granice. Čim završi sa obavezama granica, doći će sutra kod mene. Čim završi sutra sa obavezama? Čim završi sa obavezama? Šta čim završi? Definitivno je zavisna rečenica i prepisujemo je ovde. Ali doći će sutra kod mene, tačka. To je to. Dakle, jedna nezavisna glavna rečenica. Drugi zadatak od nas zahteva da podvučemo nezavisne glavne rečenice u datim primjerima. Pod A. Moj brat je uspešan sportista jer mnogo trenira. Gde su granice ovih rečenica? Razmislite. Moj brat je uspešan sportista, granica jer mnogo trenira. Razmislite sada i o tome koje su zavisne, koje nezavisne rečenice. Pod B. Odmah im je odgovorio gde se nalazi rečni izvor. Granice su. Odmah im je odgovorio, granica, gde se nalazi rečni izvor. Pod V. Kada se odmorila, Milena je otišla na plivanje. Gde je ovde granica? Kada se odmorila granica, Milena je otišla na plivanje. I pod G. Sanja je zaboravila san kada se ujutru probudila. Granica. Sanja je zaboravila san, granica, kada se ujutru probudila. Sada ću vam dati malo vremena da utvrdite koja je to nezavisna glavna rečenica u svakom primjeru, pošto smo vidjeli da su sve složene predikatske rečenice i da zapravo i bar jedna mora biti nezavisna glavna i dakle da vidimo šta ćete vi to da podvučete. Primjer pod A. Moj brat je uspešan sportista. Tačka. Da, ovo možemo definitivno izgovoriti kao samostalnu celinu. Da vidimo, jer mnogo trenira, to je to. Da, ovo je zavisna rečenica jer mnogo trenira. Naslanja se na ovu prethodnu. Podlačimo u primjeru pod A, moj brat je uspešan sportista. Dakle, podlačimo, moj brat je uspešan sportista. Je li tako? Primjer pod B. Odmah im je odgovorio gde se nalazi rečni izvor. Odmah im je odgovorio, tačka. On im je odmah odgovorio, tačka. Da, definitivno nezavisna glavna, podlačimo je. Međutim, gde se nalazi rečni izvor, gde? Vidimo kako počinje. Gde se nalazi rečni izvor, nedostaje neki podatak i informacija nije kompletna. Idemo dalje, pod V. Kada se odmorila, Milena je otišla na plivanje. Pazite ovo, Milena je otišla na plivanje, tačka. Potpuna informacija. Međutim, kada se odmorila, ovde imamo zapravo šta? Imamo jednu zavisnu rečenicu. A ovde imamo
nezavisnu glavnu i šta podvlačimo? Podvlačimo Milena je otišla na plivanje kao konačan odgovor, jer je to nezavisna glavna rečenica. I pod G, Sanja je zaboravila san. Prva rečenica, razmislite da li može tačka. I da li može ovde kada se ujutro probudila? Definitivno ne može jer je to zavisna, a nezavisna glavna koju podvlačimo u konačnom rešenju, dakle, Sanja je zaboravila san. Tačka. Treći zadatak. Odredi broj komunikativnih rečenica i ukupan broj predikatskih rečenica. Ovo je lako. Dakle, broj komunikativnih rečenica ćemo odrediti po tome gde počinje rečenica i gde se završava. Ako se završava, ako imamo samo jednu tačku ili uzvičnik ili upitnik, dakle, vidimo definitivno da je jedna komunikativna rečenica. Pa ovde, pod A. Pošto se uspavala, Jana je zakasnila u školu. Tačka. Definitivno imamo koliko komunikativnih rečenica? Pa jednu, pišemo broj 1. Ali da vidimo ukupan broj predikatskih rečenica, da odredimo na osnovu broja predikata. Se uspavala, je zakasnila. Dakle, 2 predikata i 2 predikatske rečenice. Granice, pošto se uspavala granica, Jana je zakasnila u školu. Idemo dalje, pod B. Pođi sa mnom, uzvičnik. Želim ti nešto važno reći, uzvičnik. Šta mislite, koliko imamo komunikativnih rečenica ovde? Pogledajte, pođi sa mnom, uzvičnik. Veliko slovo i kraj rečenice. Veliko slovo, želim ti nešto važno reći, kraj rečenice, uzvičnik. Dakle, imamo 2 komunikativne rečenice u ovom primjeru. Međutim, da vidimo ukupan broj predikatskih rečenica. Pođi, prvi predikat. A pogledajte ovde, želim ti nešto važno reći. Ovaj primjer je malo teži, zato što imamo složen glagolski predikat. Imamo ovde modalni glagol u prvom delu, želim, i imamo infinitiv u drugom delu, reći. Želim reći je zapravo naš, želim reći je naš glagolski, složen glagolski predikat. Možemo da izgovorimo želim da kažem, recimo, ali želim reći je drugi oblik. Znači imamo ovde oblik sa infinitivom. Tako da imamo jedan složen glagolski predikat i to je onda još jedna predikatska rečenica. Ovde imamo jedan predikat i ovde drugi, tako da imamo 2 predikatske rečenice. Znači vodite računa ovde o složenim glagolskim predikatima. Da ne biste pomislili da ima više prostih glagolskih predikata, jer ih nema. Morate se ovde malo prisjetiti građenja složenih glagolskih predikata. I da vidimo pod V, kada padne prvi sneg, pomisli želju i nikome ne pričaj o njoj. Kao nekakva zapovest, je li tako? Zapovedna funkcija. Hajde da vidimo koliko komunikativnih rečenica imamo. Evo, počinje velikim slovom, pratimo nit, pratimo sled rečenice i evo, okončava se uzvičnikom, što znači da je jedna komunikativna rečenica. Međutim, da vidimo koliko imamo predikatskih rečenica. Koliko je predikata? Padne, prvi predikat, pomisli, drugi predikat, ne pričaj, treći predikat. Dakle, imamo 3 predikatske rečenice. Nadam se da vam je ova lekcija bila jasna i da ste sa lakoćom provežbali sve zadatke. Pozdrav, dragi đaci!